Žele važne, pa nisam mogla da ih završim ranije, ali hvala vam što ste došli u tako kratkom roku. Želela sam da se obratim danas popodne povodom ove velike i važne, bombastično najavljene preskonferencije nevladine organizacije CRTA, koji su učestvovali na poslednjim izborima i kao posmatrači, koju sam sa nestrpljenjem i dugo očekivala da čujem kakve su to nepravilnosti oni zabeležili, a posebno iz razloga što te nepravilnosti oni nisu konstatovali kroz zapisnike, a i takođe ništa nisu predali ni RIK-u, ni GIK-u, ni tužilaštvu, pa da čujem šta je to što oni imaju da kažu javnosti, a što nisu imali da kažu institucijama. I čula sam, kao i svi ostali građani Republike Srbije, jedno veliko ništa. Evo da vas pitam sada ovde, šta su novo oni i CRTA rekli? Šta smo mi to danas čuli? Šta smo videli? Ništa. Čuli smo insinuacije, čuli smo nagađanja, poluinformacije, zanimljive kvazi analize, anonimne dojave i sve to onako lepo spakovano za jedan politički kontekst koji ide nekako tera vodu na njihovu vodenicu kao što to obično biva i kao što je bilo i u predizbornoj kampanji. Istim tim manirom su nastavili i nakon toga. Nema tu profesionalizma, nema objektivnosti, nema nepristrasnosti, to je jedno brutalno navijačko ponašanje. I ništa više i dalje od toga. Apsolutno ništa. Ja sam primorana da reagujem i posebno da reagujem ovde iz prostorija vlade Republike Srbije, a ne iz Srpske napredne stranke, zato što je ovo što smo videli i ovo što vidimo i slušamo od nedelje uveče, odnosno od ponedeljka ujutru, kada su se predstavnici opozicije, ove grupisane Đilasove opozicije, grupisane oko Srbija protiv nasilja, opasuljili kada im je proradio softver, pa su konačno videli koji su rezultati, pa su se uverili da su izgubili, pa su onda krenuli da osporavaju izbore, ali nikako pre toga. E, od tada sve ovo slušamo, kako od njih, tako i od ovih nevladinih organizacija, organizacija civilnog društva, koje imaju jasnu političku ulogu u ovome svemu. Da reagujem, zato što sve to što smo čuli i videli, kao što kažem, nema nikakve veze s Srpskom naprednom strankom. I nikakve veze, ama baš nikakve, sa listom Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane ili sa listom Aleksandar Vučić Beograd ne sme da stane. Nikakve. Ovo je direktno, direktna destabilizacija Srbije i direktni pokušaj rušenja ustavnog poretka Republike Srbije. I ni u jednoj normalnoj demokratskoj zemlji se ne dešava da imate ovakve optužbe koje onda idu svuda po svetu, u Evropi, pismima, razglednicima, telefonskim pozivima, golubovima, pismonošama i tako dalje, i tako dalje, gde optužujete državu da je lažirala izbore, ali da ni u jednom trenutku ne pružite ni jedan jedini dokaz. Kako ovi iz opozicije, tako ni ovi iz nevladinog sektora. Ni jedan dokaz. E, ja sam čuo, neko mi rekao, video sam jednog, ali taj je anoniman. Veruje meni, ali ne veruje institucijama. Važi. Da to tako ide u normalnim državama. I pritom ništa od toga nije uloženo kroz prigovor ili žalbu ili zapisnik ni gradskoj izbornoj komisiji, ni republičkoj izbornoj komisiji, ni tužilaštvu. Ništa. Pa vi sad vidite. Važno da se obaveste svetski centri moći, ovi na zapadu, pa da oni malo pritisnu da vam pripomognu, ali vašim institucijama, mojok, kakve veze ima? Pa na kojim izborima se vi takmičite? Ovim u Briselu i Berlinu, Vašingtonu ili ovima u Beogradu i u Srbiji?
Čije glasove tražite? Ljudi iz Srbije ili ovih ljudi kojima se žalite svaki dan? Pošto njima verujete, ali institucijama svoje države očigledno ne verujete. Jer još jednom ponavljam, CRTA nije podnela ništa tužilaštvu. Od svih insinuacija koje smo danas čuli, od svih poluinformacija, od svih anegdota, priča, čuo sam, rekao mi je, ništa tužilaštvo, ni jedan jedini papir. Ali dobro, tri stvari, ipak dobre stvari, koje su razjašnjene meni, verujem, i na opšte iznenađenje većine građana Republike Srbije, zahvaljujući ovoj velikoj i važnoj, nadasve praznoj, konferenciji nevladine organizacije CRTA. Pod jedan, jednostavno nestade priča od 40 do 50 hiljada glasova, kako je kom dunulo da kaže u posljednje 4 dana, glasova iz Republike Srpske koje smo dovozili da glasaju u Beogradu. Nestade kao da je nije ni bila. Nikada. Kažu ljudi, nije to problem. Problem su unutrašnje migracije. Pa čekajte ljudi, ponedeljak, utorak, sreda, četvrtak, najogavnije i najodvratnije priče pričate o tim ljudima iz Republike Srpske. Evo daću vam primer, znate da volim. Sve vas koji ste došli iz Republike Srpske, da bi fašista pobedio, treba baciti u Savu. Svim bednicima mora u budućnosti da bude oduzeto državljanstvo Srbije uz doživotnu zabranu ulaska u Srbiju, to kaže veliki akademik, pripadnik ovog pokreta protiv nasilja za jednu pristojnu i normalnu Srbiju. Dakle, tim bednicima, narodu iz Republike Srpske, da bude oduzeto državljanstvo. Ovo je suviše strašno da bih čitala. Ovi preko Drine, bezgrešni, jadni, da im ustupimo stanovi i kuće, da poprimamo mentalitet stoke, da stalno ratujemo, bez gaća smo. To su sve komplimenti na račun ljudi iz Republike Srpske, zahvaljujući tome što su lagali da je njih 40.000, valjda ovde dovedeno kao stado da glasa, pošto ovde nema ko da glasa za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku, nego treba one ljudi. Pa evo, Ćuta, gospodin Ćuta, glasali su ne vanzemaljci, nego Bosanci i tako dalje, tako dalje, da ne gubim zaista vreme, energiju i emocije na ovakve bljutine. Nestade. Nema je. Nikad nisu ni bili problem tih 40 ili što bi ovaj posmatrač rekao 50.000, pošto Đilas kaže 40, a on mu doda za 10.000, pošto im je takav deal su napravili 5. decembra. Nema ih. Te priče, bacite ovo, to više ne postoji. Nikad nije ni postojalo. A znate zbog čega? Pa zato što smo mi proveli sate i sate, ponedeljak, utorak, sreda i četvrtak, da na razne načine pokazujemo kako to nikakve veze sa istinom nema. Kako se to brojčano ne slaže. Kako je to fizički nemoguće uraditi. Pa smo išli do toga da proverimo koliko ljudi je prešlo granicu između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije od 00:01 čas 17. decembra do 24 časa 18. decembra. I pokazali da kad računate sve te ljude, i malu decu, i ljude bez našeg državljanstva, i to nikako ne može da dobaci do 40.000. E pa su onda rekli, puj pike ne važi, ajmo sada pravi onaj šibicarski fazon, gde je sada kuglica, ova je nestala, ubacili smo u priču interne migracije. Jel da vas podsjetim, ta priča o internim migracijama još i nismo čuli. Od ponedeljka. Bila je priča do onog trenutka kada sam tačno ovde imala preskonferenciju, pa je posle nestala. E pa sad kad su videli da više nema nikakvog smisla i da sve što smo i mi poslali tim kojima se oni žale, sve podatke crno na belo, pa su im i oni rekli, ljudi, ne drži vam vodova priča o 40.000 ljudi, pres konferencije idemo na drugu priču. Pa kad i ova bude pala, onda ćemo valjda imati kao u cirkusu koji oni žele da naprave od Srbije, ali im nećemo dozvoliti, onda ćemo valjda imati neku treću priču. I tako uvek. Ali očekujem da se sada javno
da upute izvinjenje našem narodu iz Republike Srpske i Bosne i Hercegovine, koji legitimno imaju naše državljanstvo i učestvuju na izborima. Što parlamentarnim, što lokalnim. Evo, pozivam ih. Pošto puj pike ne važi, izvolite, makar toliko dugujete tim ljudima koje ste nazivali i koje su nazivali, zahvaljujući vašim reakcijama i vašoj elitističkoj šovinizmu i mržnji koju ste pokazali prema njima, nazivali bednicima, jadnicima, fašistima, stokom itd. Evo, da čujemo makar jedno izvinjenje. Toliko su zaslužili. To je prva stvar koju smo shvatili, dakle, nema više priče, od 40 do 50 hiljada birača iz Republike Srpske nije, kažu, realno. Ani relevantno. Pod dva, što mi je posebno drago, svojom preskonferencijom su nepobitno dokazali makar jednu stvar, a to je da ne postoji nikakva dvojba i sumnja oko rezultata na parlamentarnim izborima. Zato što ako se radi o internim migracijama, ti ljudi mogu pa mogu da glasaju na parlamentarnim izborima. Nikakav problem. Nema nikakvih mahinacija, tako da hvala im, valjda smo sada, evo, završili makar temu parlamentarnih izbora. Treća priča je, dakle, ta priča oko izbora u Beogradu. E, šta smo čuli? Dokazano je nešto putem analize retkih imena. Analiza retkih imena je pokazala neke nekonzistentnosti. Kakve, niko nije razumeo. Malo ljudi je razumelo šta je tačna analiza retkih imena, ali kako god. I sad da vam kažem, narod u Srbiji, građani Republike Srbije, nisu ni glupi, ni ludi. I to je fazon šibicarenja nikada nije i neće proći u Republici Srbiji. Šta mislim kad to kažem? Možete da radite analizu retkih imena. Možete da radite analizu čestih imena. Možete da radite analizu lepih imena, a možete raditi analizu ružnih imena. Možete da pogledate i levo, desno, i gore, i dole, kako god da ga okrenete. Kako god da ga okrenete. Jedino što ne možete da sporite i da menjate u ovom trenutku je birački spisak. I taj birački spisak pokazuje da se od aprila 2022. godine, dakle prošli put kada smo imali izbore, sa kojima nisu imali problem, do decembra 2023. godine, odnosno kada je zaključen finalni birački spisak, broj birača u Beogradu povećao za mizernih 0,8%. To je oko 12.907 ljudi, ako se ne varam. 0,8%. Kakvom god analizu, i retkih i čestih imena, i lepih i ružnih, ne može da učini ništa, zato što je statistička greška. I sa, opet ponavljam, kontrolorima, posmatrače je bilo 5.587 i bili su na svim biračkim mestima, i sa biračkim odborima, koji je u proširenom sastavu, u kojima je bilo 150.000 ljudi, od kojih tačno slovom i brojem 11,1% ljudi sa liste Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, što znači 89% predstavnika opozicije u tim biračkim odborima od 150.000 ljudi, što bi se reklo na našem jeziku da voli jež ježa, ne može da glasa više od tih ljudi koliko je upisano u birački spisak. Ne može. A ta razlika je statistička greška. Pritom, kada pogledate birački spisak na parlamentu, ta razlika je minus 0,03%. Pa gde su ti ljudi? Odakle dokle smo ih selili? Ko ih je selio? Kako ih je selio? Ne znate. Zato što je čitava poenta šibicaranja u tome
da imamo analizu retkih imena, pa je ovde pokazalo ovoliko, a na 53 biračka mesta onoliko, a ovde toliko i to. I, ko, i šta su rekli, niko ne zna. Ali nešto nije okej. Nešto smo probali da proguramo, pa sad očekujemo valjda da će opet neko iz Evrope da se seti da kaže aha, dobro, nisu ovi iz Republike Srpske, nego su ovi. Ko? Ne znamo. Vi dokažete, mi nemamo dokaz da jesu, vi dokažete da niste. Pa ljudi, imate birački spisak. Birački spisak u Beogradu pokazuje da je razlika 0,8%. Ne može nikako da utiče na rezultat izbora. E, onda imamo prebivališta građana. Pa ljudi, da vas pitam, pogledajte utisak nedelje kad je bio Đorđe Vukadinović, pa ga je Olja Bečković nagovarala da se iz Novog Sada, ako se ne varam, da prebaci prebivalište u Beograd, da bi glasao u Beogradu, da pojača ove njihove Đilasove liste. Kakva god stranka, to je jedna opozicija, Đilasova opozicija. Zato što su realno postojale samo dve opcije na izborima što su građani prepoznali. Što se tiče toga, moguće da su oni prebacivali te ljude. Ako je neko nekog prebacivao, ko će da utvrdi da li su oni prebacivali svoje ljude zato što nisu verovali da nešto imaju u Beogradu ili je neko drugi prebacivao, ili je i to domen statističke greške i ništa ne može da promeni, osim što ste potvrdili da nema problema na parlamentarnim izborima i da su rezultati takvi kakvi jesu, a da je lista Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, dobila više nego duplo više glasova od Đilasove opozicije. Više nego duplo više. Dakle, ništa nisu pokazali. Apsolutno ništa. Prebivalište građana. Dobro. Koliko tu može da bude razlike kada imate 12.907 ljudi koji je više upisan u birački spisak, što je potpuno u skladu sa trendovima. Potpuno. Ne postoji razlika, niti ta razlika može na bilo koji način da utiče na izborni rezultat. I još jedna genijalna ideja pored analize retkih imena. Ovu sam zapisala. Moram da vidim kako to da implementiramo ili da to ostavim nekoj budućoj vladi. Kaže u ovi iz Crte, nije dovoljno što imamo broj birača po svakoj lokalnoj samoupravi, koji je transparentan na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave i koji se menja, odnosno ažurira na svaka tri meseca da bi svaki građanin Republike Srbije mogao da vide da li postoji to prelivanje ili ne postoji. Dakle, potpuno je to transparentno. Da vas podsjetim, ništa od toga nismo imali kad su njihovi bili na vlasti. Ništa. Ni jedinstveni birački spisak, ni analizu, ni transparentnost na sajtu Ministarstva državne uprave i lokalne samouprave, ni disagregirano po lokalnim samoupravama. Ništa od toga, nema ni veze. Ali ovo sada što imamo po lokalnim samoupravama nije dovoljno, kažu, treba da uvedemo broj birača po svakom domaćinstvu. To je današnji predlog Crte. Evo, ako hoće, neko se nasme. Ja mislim da ni to nije dovoljno dobro. Dajte da uvedemo broj birača u jedinstvenom biračkom spisku po broju kreveta u jednom domaćinstvu. Pa ako ima tri kreveta, nije realno da postoji sedam ljudi. Ako postoji, mi da prvo prebrojimo ovo, jer nije dovoljno da mi idemo u takve detalje kao što je lokalna samouprava, nego po domaćinstvu pa po krevetu. E to su to briljantni predlozi nevladinog sektora u Republici Srbiji. To što to ne postoji nigde, mogu oni da uvedu za neku sitnu nadoknadu od strane nekog stranog finansijera, kao što to obično biva. Dakle, sve u svemu jedno veliko ništa, poštovani građani Republike Srbije. Samo neki jeftini, tužni pokušaj bukvalno šibicarenja. E nije ovo, nego je ono. E nije tamo, nego je vamo. E nije to, nego analiza retkih imena. Navijački pristup par excellence, u čijem interesu to građani zaista mogu sami da prosude. A o kakvom kredibilitetu se radi? Ja ću vas podsjetiti na najsramotniju stvar koju je bilo ko ikada uradio u istoriji demokratije i parlamentarizma u Srbiji. To je ta Crta,
koja je šest dana pred izbore objavila ovo da je isto tako anonimna dojava i nikad niko nije saznao ko je to, ni da li se to stvarno desilo i gde je to bilo, naravno, zato što to nije bilo. I rekao, onkološki pacijentkinje tražili da bude siguran glas da bi se pomerili, da bi je pomerili na listi čekanja. I time ni optužio ni Srpsku naprednu stranku, ni listu Aleksandar Vučić Srbija ne sme da stane, već doktore, medicinske radnike u Republici Srbiji koji su zaduženi za te liste čekanja. E, toliko o tom kredibilitetu. I oni koji su potrčali i 20. decembra već kampanju koju su ovi završili u Zagrebu, počeli u Zagrebu, vodili preko Berlina, završili u Zagrebu, CRTA je nastavila u Ljubljani, gde su dali intervju listu Delo, gde se žale između ostalog na to kako Srbija obeležava 24. mart godišnjicu početka NATO bombardovanja, vidjet ćete da je svake godine to sve teatralnije, za to je direktno kriv diktator Aleksandar Vučić. Eto, to vam je takva jedna nevladina organizacija, objektivna, nadasve profesionalna, koju smo mi danas valjda trebali da poverujemo u njihove priče i anegdote. Da li su prijavili još jednom da zaključim institucijama? Ne. Za kraj, evo jedna mala ponuda, čujem juče, kaže Borko Stefanović da je Francuska demantovala da je predsjednik Macron uputio čestitku predsjedniku Republike Srbije Aleksandru Vučiću. Evo ponude. Ako predsjednik Emmanuel Macron nije lično čestitao predsjedniku Aleksandru Vučiću, evo da kažemo da se Aleksandar Vučić i ja više nikada nećemo baviti politikom u ovoj zemlji. Ni bilo gde drugde, jer nas zanima realno samo ova zemlja. Ali ako je predsjednik Emmanuel Macron ipak čestitao pobedu Aleksandru Vučiću, evo da se dogovorimo ništa više nego da Borko Stefanović i Dragan Đilas evo javno kažu da su najveći lažovi na svetu i to je to. Ništa više od toga. Da ih pozovemo da se ne bave više politikom, nema naročito smisla, jer ovo je, Đilas je već najavio da čim budu plate u Srbiji preko 800 evra, nezaposlenost ispod 10%, da će prestati se baviti politikom, pa nije održao to obećanje, javno dato, ni milion drugih, pa neću da ih pozivam na to. Evo, samo da kažu da su najveći lažovi na svetu i to je toliko, evo, ja verujem da je to fair, naš ulog je mnogo veći, pa da vidimo ko je u pravu. Izvolite ako imate pitanje. Izvolite. Samo se predstavite i recite iz koje redakcije dolazite. Dobar dan, premijerka, poštovanje, Bojana Paunović, alo. Za početak, Branimir Nestorović je rekao da smatra kako je suština cele priče oko protesta Đilasove liste to što su oni u stvari razočarani, što ne mogu da osvoje vlast. I onda bi hteli, kako se izrazio, da zovu mamu i tatu u pomoć. Molim vas za taj komentar. Drugo, od Albina Kurtija smo danas čuli nekoliko indikativnih tvrdnji. Prvo, ponovo je zatražio sankcije Srbiji, a drugo, ponudio se da sam napiše statut zajednice srpskih opština. Kako vi to ocenjujete? Albin Kurti. Kako vi to ocenjujete? Vidite li neku povezanost njegove retorike sa protestima u Beogradu? I za kraj, ko finansira organizaciju CRTA i ima li to po vašem mišljenju veze sa svim ovim što se sada dešava? Hvala vam. Pa ovo za Nestorović ne bi komentarisala, dakle, šta je čovjek pričao, ipak, mislim, nije na meni zaista da komentarišem njegove izjave. Ja želim njemu da čestitam na nevjerovatnom rezultatu i na izbornom uspehu, dakle, u skladu zaista sa osnovnim, rekla bih, političkim i kućnim vaspitanjem. Dakle, svaka čast na izbornom uspehu, tako da to je to. Što se tiče Kurtija, sve očekivano. Dobro, čovjek se sada još dodatno ohrabrio time što mi, nažalost, evo, već pet dana u Beogradu ne možemo ni da stižemo da pričamo o tome koliko dodatno maltretira Srbe na Kosovu i Metohiji, srpski narod, koliko ugrožava njihovu imovinu, šta se sve dešava u Banjskoj, kako maltretira porodice. Ne možemo, pa na kraju krajeva, ni koliko je trenutno ugrožena Srpska pravoslavna crkva u Republici Hrvatskoj, ne možemo
Zato što se bavimo tim temama. Dakle, 40.000 birača, a nije 40.000, nego 50. A nije ni 50.000, nego je nula. A nije bilo ni tih birača iz Republike Srpske, nego je bilo internih migracija. E, neću da priznam, ali nisam dao nikakvu primetbu na zapisnik, nisam podneo tužbu, a nisam ni prigovor. Ali što da radim? Ja mislim da nije fair. Eto, dakle, 5 dana imamo toga. Evo da vam kažem još jednu fenomenalnu vest, koju verujem da ne znaju građani Republike Srbije. Od svih protesta ispred Republičke izborne komisije, štrajkova glađu, ludila kojim svedočimo evo već 5. dan, broj prigovora i žalbi i u okviru gradske izborne komisije i u okviru Republičke izborne komisije značajno manje nego nakon izboru u aprilu 2022. godine. Eto, toliko džabu, vamo, tamo, levo, desno, haos i nasilje i na kraju ništa. Eto, to je ta politika insinuacija. E, ja ću da kažem nešto, pa ako prođe, prođe. Ako ne prođe, reći nešto drugo, pa to ako prođe, prođe. Verujem da nisu mislili da ćemo toliko da se borimo, da ćemo da proverimo svaki tačno detalj, svaki broj, prelazak granice, da bi pokazali to. Jer to nije nekako u njihovom maniru. Oni lupe, pa nema veze, onda idemo dalje. Ne, mi smo odgovorni prema ovoj državi. Meni je stalo da objasnim ukoliko postoji svaka sumnja, ukoliko postoji bilo kakva nepravilnost da institucije odgovore. Zato što je to u interesu Republike Srbije i naše stabilnosti. I prekinite da destabilizujete Srbiju. I prekinite da kukate više širom sveta da bi neko to zloupotrebio protiv Srbije. Stvarno, mislim, postoji jedan manir kad kažete zaista šta je dosta, dosta. Mislim, treba ja da pričam tu sa ne znam koliko institucija, ih pitam, a u čemu je tačno problem? A šta nam zamerate? A šta treba da vam dokažem? I kad pitate tako ljude u svim međunarodnim organizacijama i stranim ambasadama, oni kažu ne znam, nisam siguran. Zato što je sve taj narativ takav. Oni guraju taj narativ. Nešto nije u redu, ali šta nije u redu? Ne znam. Dobro. Eto, ajde. Eto, ako ćemo toga da se igramo, igramo se. Vi nastavite dalje, ja ću nastaviti da demantujem i kako. Papirima, podacima, pokazateljima. Koje interne migracije, ako imate u biračkom spisku razliku od 0,8%, šta to može da napravi? Od 1.600.000, ne znam koliko hiljada birača u Beogradu i vi imate razliku od 12.000 birača u biračkom spisku od aprila 22. do decembra 23. Stvarno. To je rezultat tih velikih internih migracija i to je rezultat vaše analize retkih imena. Svaka čast. Lepo. Tako da Kurti se malo ohrabrio, ali dobro, šta da radite. Mi ćemo nastaviti, naravno se borimo za naše nacionalne interese. Interese našeg naroda za mir, stabilnost, ali najbolje i ovi tajkunski mediji koji pozivaju ove analitičare i strane posmatrače, kojima je primjer demokratije kako su održani izbori na severu Kosova i Metohije pod Kurtijevom vlašću, kada je učestvovalo 3% stanovništva, od čega, ako se ne varam, 0,2% Srba. To je primjer demokratije. Tim posmatračima koji su paradirali ovih dana kroz tajkunske medije. I niko od njih ga nije pitao, a izvinite, a odakle vama to da je vrhunac demokratije ti izbori gde učestvuje 3% stanovništva koji se održavaju u kontejnerima u prisustvu naoružanih ljudi, a da ovde imate neki problem? Ma nije palo na pamet. Pa zato što nije istina važna. Percepcija je važna. Narativ je važan. To je važno. Kako vi Srbiju da destabilizujete? Kako da kažete da je ovde najgore na svetu? Svude je demokratija, samo ovde nema demokratije. Kaže mi čovjek, danas mi odgovara na Twitteru, zaista ne mogu sa baš svakim da se raspravljam preko Twittera, taj posmatrač vrli, kaže, pa ne bi morao da reagujem da ima slobode medija. Pa gde smo te čuli? Gde sam te ja čula? Života ti, gde sam te čula ako nije sloboda medija u Srbiji? Pa si to bio na medijima u Srbiji ili si mi se s Marsa obratio? Toliko nema slobode medije u Srbiji. Ali ne možete, ludila, zaista. Šta da radi? Što se tiče toga ko finansira Crtu, uopšte me ne zanima. Ne zanima me. Rade kako rade, neka im je na čast. Čijem interesu,
građani Republike Srbije to vide. Izvolite. Poštovanje, Petar Gajić, N1 Beograd. Najpre bih volao da mi kažete, gospođo premijerka, da li je moguće imati dva prebivališta ili više prebivališta za jednog građanina? I volao bih da mi, pošto ste pomenuli ludilo, da li mislite da je normalno da se o komunalnim pitanjima u Beogradu, na gradskim izborima u Beogradu, pitaju Milorad Dodik, predsednik Republike Srpske, Jelena Trivić, vođa opozicije u Republici Srpskoj, ili gospodin Nešić, koji je ministar u državnoj vladi Bosne i Hercegovine. Dakle, kako je to moguće? I recite nam, u redu, kažete, ljudi su naši državljani, imaju pravo da glasaju, svakako imaju pravo da glasaju na parlamentarnim izborima, to ne može niko da ospori. Ali, ko je organizovao one autobuse? One slike koje smo videli i video snimke iz arene izbornog dana, je li to neistina, premijerka, se to nije dogodilo? Izjave onih ljudi tamo ispred arene da su dovezeni i da idu da glasaju, je li to neistina? Nisu li to nekakvi dokazi da je neko te ljude organizovao, doveo tu da bi glasali? Dakle, možete li to da objasnite? Sa velikim zadovoljstvom. Voleo bih takođe da mi kažete zašto ste vi kao naša premijerka dovodite u situaciju da se preko Twittera raspravljate sa nekim ko je po diplomatskom rangu 5 stepenica iza vas sa ovim posmatračem iz Nemačke. I voleo bih da mi kažete da li ćete kao premijerka posetiti Mariniku Tepić i još dve narodne poslanice koje štrajkuju glađu. Hvala vam. Dobro. Dobro, ajmo ovako. Da li neko može da ima dva prebivališta? Ne može da ima dva prebivališta. I to se nikada nije dovodilo u pitanje, niti sam videla da je neko to dovodio u pitanje. Da li može da ima dva prebivališta? Ne može da ima dva prebivališta. Što se tiče, da vam kažem, kao neko ko je 6 godina u svom životu živo u inostranstvu, ja sam imala prebivalište u Beogradu, u Republici Srbiji. I dok sam živjela i u Londonu, u Sjedinjenim Američkim Državama. I dolazila i glasala. Pa tako i neko iz Njujorka i bilo ko što. Jer ja kad odem i preselim se na studije u Veliku Britaniju, nemam više pravo glasa. Da, ali ja neću sa vama da se raspravljam, vi ste meni postavili pitanje, ja sam na pitanje odgovorila. Dakle, niko ne može da ima dva prebivališta u Republici Srbiji. Ako je neko državljanin Republike Srbije i ima prebivalište u Republici Srbiji, po Ustavu i zakonima Republike Srbije, može da glasa u Republici Srbiji. Ja mislim da je to više nego jasno. Da li je u redu da se oni pitaju za komunalna pitanja? Pa da vam kažem još jednom, da li je u redu da ja koja sam živala 6 godina, da li je bilo u redu tada i 2000. i 2001. 2002. da se bavim komunalnim pitanjima? Pa sam glasala na lokalnim izborima. Da li je u redu da neko ko je iz Trstenika glasa na lokalnim izborima u Beogradu? Ili neko ko je iz Trstenika sad živi u Beogradu, a glasa u Trsteniku da se bavi lokalnim pitanjima u Trsteniku? A kako ćete vi to tačno da definišete? I kako ćete te ljude da ograničite i kako ćete vi to da iskontrolišete? I možda najvažnije i najpametnije pitanje, a kako je to ograničeno u bilo kojoj državi na svetu? I da vas pitam, je li taj Milorad Dodik glasao na tim izborima i 2008. godine? Jeste. 2009. Jeste. Sve u redu. Možda neko drugi, osoba A, B i C, uopšte nije bitno, pošto meni nije važno da li glasa Milorad Dodik ili glasa Petar Petrović koji je u Njujorku ili glas, nije važno. Važno mi je Ustav, važni su mi zakoni. Dakle, to je pitanje Ustava i zakona. Taj Ustav i ti zakoni kažu da ako neko ima prebivalište i državljanin Republike Srbije može da glasa na izborima. Kao i svuda drugde u svetu. Imate neke druge zemlje. U Velikoj Britaniji, na primjer, ako ne živite, ako se ne varam 15 godina, živite van zemlje, više nemate pravo glasa. Ali isto tako, da budem sasvim iskrena, kada sam
tri dana pred izbora imala debatu sa našom dijasporom u sklopu predizborne kampanje, kada su pozvali sve ljude sa svih lista da kažu njihovom odnosu sa dijasporom, takođe su nam prebacili to što iz Londona ne mogu da glasaju na lokalnim izborima. I kad ćemo to da promenimo, pošto su jeli, u disadvantage poziciji, diskriminisani. Ali dobro, što se tiče organizovanja autobusa i ljudi ispred arene, videla sam one ljudi ispred arene, čula čitav skeč, videla opozicione lidere koji su na osnovu tog skeča koji je objavio neko na Twitteru pozvali narod na ulice. I znate šta sam videla onda? 24 časa kasnije. Ponoša koji je rekao, a ovo su moji aktivisti. Ovo nisu ljudi iz Republike Srpske. To su članovi moje stranke. Svi na ovom spisku, osim ovog čoveka sa kravatom, svi su članovi moje stranke. I ti si, čoveče, pozvao ljude na ulicu. Pozvao ljude u građanski rat. Na osnovu fake videa, skeča, pozorišne predstave. I ko je tamo bio iz Republike Srpske, a ko je bio iz opozicije? Jel vi znate? Verujem da ne znate, a možda i znate, bliski ste. Ja ne znam. Posle toga što je Zdravko Ponoš, a pritom da vam kažem, mi smo proverili takođe i meni su ljudi rekli, ne postoje ljudi koji su iz tog mesta, ako se ne varam, mislim da je Rogatica, uopšte dolazili, prelazili granicu, dolazili u Republiku Srbije. I onda se sutra pojavi ovaj genijalac i kaže, ej ljudi, ovo nisu ljudi iz Republike Srpske, nego moji članovi. Jel na njih mislite? Njih da komentarišem? To vam je dokaz. Dobro, ako vam je to dokaz, to se i desilo. Što se tiče organizovanih autobusa, da budem sasvim iskrena, videla sam jedan autobus. Slovom i brojem jedan. Što se tiče organizovanog prevoza na biračka mesta, ja ću da vam kažem da kao poverenik Srpske napredne stranke za grad Beograd, mi organizujemo naše ljude da izlaze da glasaju. To nije protiv zakona, to je nešto što političke stranke rade. Dobro organizovana, logistički jaka stranka to radi. Rade i druge stranke. I u Nemačkoj, u Velikoj Britaniji, u Švedskoj, u Italiji, gde god želite, dobro organizovane stranke. Imate članove koji nemaju automobil ili se ne osjećaju dobro i vi ih odvedete na glasanje. U čemu je problem? Šta je problem tu? Jel niko nikog ne sme da izvede da glasa? Šta je tačno problem? Ništa nije problem. Nego eto isto tako, evo ga organizovano glasanje. Ne razumem. Ali nema ni veze. Opet, važan je taj narativ i ta percepcija. I da se raspravljam po Twitteru ili ne, pa, znate, mogla bih da budem taj predsednik vlade kao što je bio vaš voljeni Mirko Cvetković, da se ne raspravljam nigde ni sa kim. Da se ne pojavljujem nigde. Da budem važna osoba, polubožanstvo na zemlji, da niko do mene ne može da dođe. Ja nisam takva. I stranka čiji sam ponosni član nije takva stranka. Do mene ljudi lako dođu. Ja mislim pola Srbije ima moj broj mobilnog telefona. Ja odgovaram na moje mailove. I da raspravljam se po Twitteru sa ljudima bez obzira kog su ranga, ako lažu o Republici Srbije, ako šire neistine o mojoj zemlji i mom narodu. I raspravljaću se. Možda vi mislite da je to onako ispod nivoa jednog premijera. Ja mislim da ništa nije ispod mog nivoa koji je u interesu Republike Srbije i našeg naroda. I nastavit ću se raspravljam. Sutra, da li kao premijer ili ne kao premijer, kako god, nastavit ću, ako nisam premijer, još ću imati veću slobodu da im kažem šta zaista mislim i neću morati da koristim baš diplomatski rečnik, pa će mi utoliko biti lakše i lepše i bolje. Izvolite dalje. Ali imamo vremena za još jedno pitanje. Ajmo još jedno pitanje. Može?
Ukoliko se ne vara, Marinika Tepić je stupila u štrajk glađu na osnovu onih priča o 40.000 glasova uvezenih iz Republike Srpske. Pošto je danas i CRTA rekla da nema nikakvog govora o tome i da to nije nešto što je sporno, ja se nadam da će ljudi prekinuti štrajk glađu. Ja mislim da to nije ni pametan, ni legitiman vid političke borbe. Na kraju krajeva u tome se evo jedna stvar sa kojom se slažem sa Vesnom Rakić-Vodinelić, koja je rekla da je to jedan politički egzibicionizam i da takve ljude ne treba shvatati ozbiljno. Ja se nadam da će prekinuti. Mislim da postoji, oni su osvojili zavidan broj glasova, doduše Miki G17 plus Aleksić ne zna kao nosilac liste koliko glasova su osvojili. Kaže milion, milion i po, milion, dakle plus minus 500.000 glasova. Toliko mu je stalo do izbora i toliko to najbolje pokazuje i kako su ušli u tu kampanju i šta im je bila namera. Ne da osvoje neke glasove, nego da prave haos i nakon izbora, pošto nikada nisu verovali u svoju pobedu. Dakle, osvojili su nekih 869.000 glasova, svaka čast, to je dobar rezultat, ja im čestitam na tom rezultatu, imaju dosta, imaće dosta poslanika u parlamentu, to je način za demokratsku debatu, tako da se vratimo u demokratskoj debati. Dobro večer, Maja Repić, Insider televizija. Evo prvo pitanje za vas, kako vi na osnovu čega kao premijerka tvrdite da su izbori bili regularni i da nema nikakvih nepravilnosti s obzirom na to da se nisu oglasile nadležne institucije koje bi trebalo da govore o svim sumnjama u neregularne izbore? I drugo pitanje, ako ostavimo po strani sve sumnje u neregularnosti koje iznose posmatračke misije, opozicija, imamo primer da je funkcionar Srpske napredne stranke u Surdulici rekao da je SPS u Surdulici pobedio zato što su doveli na stotine birača, upisali ih u birački spisak. Pa zar samo taj primer nije dovoljan da se prosto dovede u pitanje regularnost izbora, da nadležni ispitaju regularnost izbora i biračkog spiska i da li je Srpska napredna stranka nadležnima prijavila taj slučaj? Hvala. Dobro, mi smo, znači, radili internu migraciju pravac Beograd, pravac Surdulica. Vi sad kad pogledate za unaredno, kada budemo sledeći put ažurirali ovaj birački spisak, broj birača po lokalnim samoupravama, vidjet ćete jednu veliku rupu i veliki porast od, u Beogradu 12.000, u Surdulici, da budem sasvim iskren, ne znam. Ja mislim da su to gluposti. Evo, pogledajte, opet kažem, možemo da menjamo šta god. Jedinu stvar koju ne možemo da menjamo je zaključen birački spisak i broj ljudi u tom biračkom spisku. Nisam se bavila Surdulicom, evo, pogledajte koja je razlika. Ako je veća od statističke greške, kao što je u Beogradu statistička greška od 0,8%, onda se možda nešto dešavalo, pa evo, neka podnesu pritužbu. Ali nisu. Sad vi mene pitate kako ja mogu da tvrdim da su izbori regularni. Pa na osnovu nekoliko indikatora, pod jedan, koji važu u svim demokratskim društvima, pod jedan, dakle, jel neki možda su prigovori stigli poštom nakon roka od srede 20 časova, ali sve jedno. Dakle, imate zapisnike. Ovi što su paradirali ovih dana po ovim Šolakovim medijima, kako se zove ovaj, Šider i Šmajhel, Šenah. Šenah. Nije Šmajhel, dobro. Šider i Šenah. Vidite, oni su bili na svim biračkim mestima, mislim, koji su tražili. Ovo je jedan na četiri, drugi je, mislim, na dva biračka mesta. I tamo u tom zapisniku, kao međunarodne posmatrače, imate da li imate primedbe, nemate primedbe, da li ste vidjeli neke neregularnosti. I njih obojica su zaokružili ovako, nemamo primedbe i potpisali se. I odatle otišli na N1 Nova S i kažu mu ovo što smo videli, to nigde nismo videli. Pa šta ste videli? Što nisi stavio to u zapisnik? Nego si se naknadno setio. Dobro, ovi profesionalni mediji sa N1 i novinari sa N1 Nova S nisu se setili to da ih pitaju, jeste vi to konstatovali u zapisnicima. Ma nema veze, nije. To je takva jedna nivo profesionalizma. Da ta pitanja su, rekla bih, nepotrebna, potpuno suvišna, čak da pokušamo da nađemo šta je istina, ali šta ćete, nije prvi put, nažalost, nije ni poslednji. Dakle, zapisnici. Dva, prigovori Republičkoj izbornoj komisiji,
gradskoj izbornoj komisiji, odnosno lokalnim izbornim komisijama. Je li bilo nešto malo, manje nego u aprilu 2022. godine? Ali nisam videla da u aprilu 2022. godine neko paradirao, štrajkovao glađu, pretio Briselom, Berlinom, Vašingtonom, ja ne znam čime već, Parizom, da se ponište izbori ili će oni da blokiraju sve. Pa gde su ti prigovori? Tužilaštvo. Takođe. Nema ništa. Ništa. Ima nešto par nekih primetbi i slučajeva koji su upućeni, to će naravno institucije da obrade u skladu sa zakonom. Ali ja nisam videla da je bilo ko osim ovo što to idemo, pa ja sam čuo, on mi je rekao, analiza retkih imena i to, da je neko institucijama nešto uputio. I svakako i ovo što jeste, na kraju krajeva, da vam kažem, kao što je i ODIR preliminarni izveštaj rekao, čak je ODIR preliminarni izveštaj rekao, na 93% biračkih mesta na kojima smo mi imali naše posmatrače, nije bilo nikakvih neregularnosti. Sve je prošlo u najboljem redu. 93%. Pa jel vi zaista mislite da nešto može se promeniti? Posebno kad je ovakva razlika. Imate milion, imate prvoplasiranog sa 1.800.000, drugoplasiranog sa 869.000 glasov. Imate 5.700 posmatrača. 150.000 članova biračkih odbora. 150.000 ljudi, vojska ljudi u biračkim odborima, na svakom biračkom mestu u Beogradu i širom Republike Srbije. Od tih 150.000, 11% i Aleksandar Vučić, Srbija ne sme da stane, 89% opozicija. Pa čekajte, valjda je logičnije da ja pitam sve njih. Ljudi, a koje su onda to nepravilnosti? Nego da oni pitaju nas i kažu imate nepravilnosti, pa gde su vam? Gde ste ih napisali, gde ste ih prijavili? Osim što uzbunjujete narod. Nema. Nema ni jedna. I na kraju krajeva, i to je pokazala današnja crtina preskonferencija, tako da veliko im hvala na svemu što su pokazali i tokom kampanje i nakon izbora. Ja pretpostavljam da je sada građanima sve jasno, a već koliko večeras ili ujutru čekam da smisle sledeću novu laž, pošto smo i ovo u tim takozvanim internim migracijama, kada imate razliku od biračkom spisku od 0,8%, ja mislim da smo utvrdili šta je istina. Hvala vam mnogo. Hvala premijerka, hvala kolege.